Milica Kemez i Bora Santana odlučili su da stave tačku na svoju višemesečnu ljubav započetu u zadruzi. Izgleda da su njih dvoje naišli na neke nepremostive prepreke, a informaciju o raskidu podelila je Milica na svom Instagram profilu. Mi smo odmah stupili u kontakt sa Borom, koji je potvrdio da su se razišli, a u njegovom glasu se čulo da mu je veoma žao zbog toga. Nećemo se pomiriti, normalnim tonom ćemo se razići, ne ide i to je to, bilo je sve što nam je Bora rekao. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.